Umetnička kolonija u organizaciji Gerontološkog centra Kikinda i Vile Monrepos održana je prošle nedelje. Kolonija je okupila 27 umetnika iz cele Srbije i iz Republike Srpske, a humanitarnog je karaktera, kaže Milena Radovanović, direktorka Gerontološkog centra Kikinda. Gerontološki centar je ustanova koja zbrinjava 180 korisnika u 2 objekta gde imamo visoki standard i gde imamo ljude, korisnike pomoći od strane ministarstva. Likovne kolonije u Kikindi u Gerontološkom centru održavaju se 10 godina, ovo je 11. Prošle godine smo imali jubilarnu, pa sam rešila ovi ljudi koji su humanitarci i koji su širokog srca i koji svoja platna humano, bez ikakvih nadoknada ičega ostavljaju toj ustanovi. Mi imamo preko 400 platana za ovih 10 godina, pa došla sam na ideju da i ti ljudi koji su iz Beograda, Novog Sada, Kikinde, Bačke Palanke, Kragujevca, Kraljeva i tako dalje, da malo promene neki ambijent, da promene i svoju sredinu, da promenu i Kikindu, mnogi nisu ni bili učesnici ove godine, i da dođu u jedan novi ambijent koji je nama poznat, jer sa ovom kućom ovde mi sarađujemo već više godina. Tu dolaze naši korisnici na odmor, naši penzioneri, naši članovi kluba koji borave ovde po 10 dana. Organizacija je dosta dobra i sa tom mišlju i sa tom idejom došla sam na ideju da ovde i ovi umetnici rade, ili prostor fenomenalan, dobar za takav jedan rad, a na kraju poslužuje nas je vrlo lepo vreme da možemo da radimo na ovoj ogromnoj predivnoj terasi i da ta platna ostaju u Gerontološkom centru. I sa gospodinom vlasnikom ove kuće smo se dogovorili da jedno platno ostaje u ovoj kući, a jedno platno u Gerontološkom centru, tako da smo napravili neki dobar kompromis da niko ne izgubi neku svoju poziciju i da bude ta saradnja i dalje dobra. Gerontološki centar Kikinda i Vila Monrepos sarađuju više godina. Organizovanjem ove kolonije saradnja se nastavlja, a nadamo se da će održavanje kolonije u Sokobanji postati tradicija, kaže Mile Talalević, jedan od vlasnika Vile Monrepos. Mi sa Gerontološkim zavodom, odnosno centrom iz Kikinde, a i s celom Kikindom, na zadovoljstvo sarađujemo već više godina. Nisu to samo korisnici Gerontološkog centra, nego i penzioneri i naftaši, onda invalidi rada i svi. Oni se ovde vrlo lepo osjećaju i vrlo se dobro saradnja odvija, a ta saradnja u duhu toga nastavlja se i preko ove kolonije. To smo želeli da na kraju krajeva i da još više učvrstimo, pogotovo sa Milenom, i sa svima ćemo tako raditi u budući. Vi ste videli ovde u krugu, odnosno u prostoriji, da stoji iznad na vidnom mestu istaknuta jedna slika Kikinde. To je kao znak toga o čemu se danas radi, upotpunjava ovu sliku. Pa i tradicija je da se ovde stvara i da se ovde druži to, i nekad je ovde boravio naš Nobelovac Ivo Andrić, 42. godine je prvi put došao u Sokobanju i boravio i ovde. Pa želeo bi da i od ovih umetnika bude baš stvaralaca dobrih, ako ne može baš da budu Nobelovci, da dosegnu sam vrh tog umetničkog dela. Uglavnom, saradnja je vrlo odlična, imamo veliki broj umetnika iz 17 gradova, čak i imamo iz Republike Srpske, tako da ćemo to da nastavimo. Osjećaju se lepo, saradnja je lepa, udobno, komotno, opušteno, veselo, i tako će da ostane. Ostaće nekoliko dana i mislim da ćemo pokušati da tu koloniju proširimo još i da je kao napravimo neku, da tako kažem, da to bude tradicija u svemu tome. Šta da vam kažem, voljeli smo i to da se to desi ovde u Sokobanji, obzirom da mi nismo baš meštani Sokobanje, nego da smo tu došli, da doprinesemo i tome da se Sokobanja afirmiše, da Sokobanja još dobije svoje mesto onoliko koliko mi to možemo, ne možemo baš mnogo, trudit ćemo se da to uradimo.
Mi smo zadovoljni sa tim ljudima koji su došli u ovom broju i ta saradnja neka ostane tako. Milovan Penkov, akademski slikar i vajar i magistar slikarstva, bio je jedan od učesnika kolonije. Cela Soko Banja je inspiracija, a Ja sam bio do sada na preko 70 kolonija za ovih 30 godina moga rada umetničkog stvaranja i bio sam na raznim destinacijama, raznim ambijentima hotela, gde smo uvek i dobrodošli mnogim, da kažem, vlasnicima hotela, a pričam zbog samog ambijenta, zbog samog ateljeja. Inače, Soko Banja kao Soko Banja je fantastično za stvaranje. Eto, ja sam iz Niša, imamo neku nišku banju koja ne može da priđe Sokoj Banji. Međutim, ovde ima i šta se slika vezano za pejsaž, vaš pejsaž, da li je to planina Ozren ili Rtenj. Mi smo, nažalost, ovde 4 dana, ja bih, kad bi mogao, ostao još jedno mesec dana, ali je uštri bit će i drugih prilika. Ja sam skoro bio pre jedno mesec dana kada je bila olimpijada u vašem hotelu Zdravljak, gde sam ostavio svoja 4-5 dela. Ovom priliku ćemo ovde ostaviti oko 4 možda dela. Sve zavisi, ostaćemo znači još jedan dan u vašem gradu. Braco Azarić, umetnik iz Kikinde, učestvuje u radu ove kolonije od samog početka. Veoma mi je drago što ove godine imamo priliku da stvaramo baš u Soko Banji, kaže Azarić. Jako mi je drago što sam ovdje u Soko Banji. Inače, iz Kikinde smo gerontološki centar, organizuje već 10-ak kolonija. Ja sam jedan od začetnika te kolonije i mogu da vam kažem da mi je drago što se to sačuvala ta tradicija, da gerontološki centar ipak u ovim teškim vremenima organizuje koloniju. Dosta je tu prodefilovalo dobrih slikara i mnoge su slike, krase dom tamo kod nas u Kikindi, tako da sve u svemu ja sam zadovoljan. Kakva inspiracija od Soko Banji? Pa inspiracija je jako lepa ovde, stvarno motiva ima lepi za slikanje. Jer kod nas slikara nije interesantno kako se slika i kakav je izraz, nego je motiv interesantan. Znači zato i kažu kako je lepa ova slika, to je najviše zbog motiva, a to ovde ima u Soko Banji baš dosta. Siniša Krunić-Kjele slika već 30 godina, a u radu ove kolonije učestvuje po prvi put. Slikam više od 30 godina, znači profesionalno se bavim slikanjem, a na ovoj koloniji sam prvi put. Silom prilika na prošloj koloniji u organizaciji Kikinda i ove asocijacije nisam mogao da učestvujem, poklopile su se neke tamo kolonije i aktivnosti. Eto, sad sam tu prvi put i impresije su sjajne. Kakva je inspiracija u Soko Banji? Kako utiče na vaš rad? Fenomenalno, pa okoliš je živa inspiracija, dakle ne treba o tome ni polemisati. Čak i kad smo dolazili, ja obično kažem, kad prilazimo, pošto ja na kolonijama uglavnom radim pejzaže, okoliš mesta na kome se radi, sve to ima neke karakteristične priče koje treba da se prebace na platno. Znači nešto prepoznatljivo i vezano za mesto gde se to radi. Kako vam se dopadaju slike koje su nastale ovde na koloniji? Fenomenalni su. Dakle, ovo je jedan od retkih skupova gde se sažao veći broj vrlo kvalitetnih slikara i raznih pravaca, naravno. Dakle, upravo je priča u tome da ne bude jednokomponentno, nego malo šareno i svi su majstori u svom pravcu. Gri lepo, kazal svijet